majčinstvo je jedno veliko putovanje. Znači, moramo se obući. Ne. Idemo se obući. Ne. Moramo se obući. Ne. Idemo da li će Fino. Zita! Ne kavu, ne. Čarapice brišeš, bravo! A majčinstvo? Majčinstvo su ovakve nježne trenuci. Ja sam super mama. Naša mama je super mama. Ja sam super mama. Nešto najbolje što mi se dogodilo. Ja sam super mama, okej. I ja sam super mama.